Ništa nećeš da vidiš. Vidim. A? Vidim. Ja sam to imao, ništa živo ne vidim. Sitne rupice baš, da vas pređem lepo. Ovo su novije, ovo. Ništa vidio smo. Ne. Znači ti samo... držiš klub ovaj kod gimnazije? Ne, bre, to drži onaj Dulović. Nego te si ti? Pijani. Koji je klub? Pa na sportskom centru. Kako kurac ono, ne vesto života. Imam. E? Ajde, Stevane. Ja ti ću stanimo, Stevan i ima neki do srednje, ima Stevan stanicu. Ajde. Čekam kad se steši. Izađi gore. Čekajte da vam javimo. Kaži, ovdje. Vidu Igor, idu za tamo. Sada, tu je kut. Im budeš imao priliku ovom razgibavanja. Što na pulje, na treći jedan izvezano, kada ono radi, znaš. Aha. Što je giba. Čili ja pređem malo desno, gleda. Da. Ljube mi hust. Ne znam da li imam za strukturu. Ja mislim da je sleve, vrati. Ovo je pravo oko gore. Ovdje? Da, tako. Ja vam mogu da ti... Gdje ti ga čuti? Gledam njega. Ja ne vidim, vrati. Ja ne vidim sad da li više. Ovako, ovako, tu. Tu vraća. Prema putu? Pored putu? Meri. Pravo oko gdje. Na spavu.
se bre nisam ni, ni spustio dole. U basen! Bastardo! Kako stavio? Kako bi se pogodio, inače bi vam došao dan da bi se sve pokonali. Ne bi, tamo je čobi. Čobi! Čobi! Ajde čobi, ajde. Jebo te, on ode za Smederevo, za grad. Ede bre, evo te, jurimo te, znaš odakle. Pogođen!